Prema tome, mi treba da držimo to apsolutno na našoj liniji i neka u svoje skupštine Bosne i neka u svoje skupštine Srbije i skupštine Crne Gore, a onda ćete vi reći i mi pristupati. A u Pitku Matru neće, nek ne pristupa, nek se noći u Pitku Matru, nek se izjasne opština. E, sad ste nam ovdje, to volim da čujem. Jes. Tako ćemo da radimo i to da napravimo. A ne, ovdje su me, ovdje meni sada, vrlo ja sam Alija i vrlo sam se rezultarom, moram ću to da mu kažem. Se, mi sad idemo, više nikome nikakav popus, a ako će da se biju, tu smo. Nema... To se u pičku lepu materinu, kogod hoće da se bije, tu smo i jači. A? Ko hoće za Alijom da se s nama bije, neka izvoli izgubit će.